boy. I pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Jungle A to Z. Sada brojimam ljudi 71. epizoda Daily Upload. Svakoga dana po dva kripa grmi, tako da crazy oktobar. Samo jako ljudi, došli smo na red da igramo konačno famoznog Masterija, heroja koga svi obožavaju i svi žele. Svaki dan me na streamu pitaju kad ću da igraš Masterija, kad ću da igraš Masterija. I verovali ili ne, poklopilo se tačno da smo 2-0, da znači 1, jedno smo morali da dobijemo, ali 2-0 bi kao trebali da jesmo u promo. Ako dobijemo ovaj game, ljudi, ulazimo u Diamond! Tako da eto, Masterija je taman u pravi čas došao. Evo je prošla epizoda kako smo izgrmeli sa Malfitom u džungli, bar i neki crazy van shot, čovje, meni je pao retresano. Tako da ljudi, ja sam spreman da izdominiram ovaj game o Soruni Masteriz, igramo Conqueror Masterija, ja sam spreman ljudi da uđem u game pa da vam pričam ovaj petkom prejeva koji nadam se da ste gledali, ako niste ne znam što niste, ali da bilo krenemo, bam! Startujem red buff, Fiorica lišuje, valjda se startuje Q, sigurno se startuje Q. Ljudi, Masterija dugo nisam igrao, igramo ovaj Project skin, izgleda je jako brutalno po meni. Tako da, ono, čistimo džunglicu, najvratnije full clear, s obzirom da ono, treba će nam da se farmo, ovaj dobio first blood, tako će bude poprilično jak. Poprilično jak. Ljudi, izašao je petak pojava, poslednji petak pojava koji će izaći u oktobru mesecu, s obzirom da izbacujemo samo Jungle A to Z, da bi stigli do kraja sezone da odigramo sve heroje u džungli. Tako da Jungle A to Z grmi jako, vidite, bacite pogled. Bila je drugačija epizoda ako niste gledali, ako jeste, hvala vam puno, iskreno potrudio sam se baš. I mislim da je takav content petka brojeva još bolji, ako bude mogo da dovodim češće goste, tako da, da. Ali ajde mi da se bacimo sada na Jungle A to Z, Master E, dobijemo game, ulazimo u Diamond. Tako da ljudi, ja se fokusiram na full clear, speed upovat ću vam malo, da vi vidite šta sam odradio early game, gde sam i šta sam očistio. Koje magije sam uzeo, da vidite, odmah ću uzeti dva puta QW, nam ne treba još, da bi mogli brže čistimo džunglu, i ajmo na speed upovat. Iskreno ljudi, nigde se ništa ne dešava, mi smo moji su umrli na midu. Botlane imamo Sonu, ne vjerujem ćemo u životu ubiti ove na botlane. Jedino ako oni all-inuju, i onda na njihov all-in, ja dođem da napravim counterplay, to je jedina šansa. Neću bacam double, da je ovaj njihov all-in. Nema hook, Tresana skače. Pa skači brate, jump! I zadnji skočio kad ga ne slove. Mi smo uzeli kill, ja ne mogu da veram ljudi šta ja gledam svojim očima. Čovjek Tristana je 17 godina kasnije skočila i još, i opet smo uzeli kill, zašto oni nisu ništa bacili. Tako da nije imao heal već, WTF. WTF! Ništa, pazite, znači, taktika je sljedeća, moramo da se skillujemo, da se farmujemo, s obzirom da nam je baš teško da izdobijamo sad. Tako da ću ja da lagano odem sad u njihovu džunglu da vardujem. Problem je što LeBlanc nema mnogo mane, međutim ima ovaj Puki koji bi trebalo ga da baci. Sad znam da mogu da je pingon. A mogu i Doom. Ok, a mogu i da sa Doom preživim dovoljno. Vidjeti ovo! Aaaa, brate, gdje mi je tim? Jel imam ja tim? Šta je ovo? Tim je loš, tim je loš. Svaki game koji igra, tim je loš. Ne, ovo će traje, ovo će bude ljudi jedan naporan i težak game. Ali, ako prođe do tog momenta da ja mogu da igram ovaj game, ja ću njih da rešavam na keca. Idem, nemoj da se pokažeš. Ali vidiš, sad da se ona nije pokazala. Nevermind, ovaj trova. Da se ona nije pokazala, ja bi mogao da navratim tog lika. Ali s obzirom da lik trova, navratim sam ga svakako. Pa, nisu ljudi, ja se samo skillujem dalje. Znači, tako kad igrate Master E, lagano uzimate vardove, nastakujete se i onda lagano počnete posle da razite.
kad ne nasrkujete se, kad se nafarmujete. I da, ako niste, obavezno palite taj like, ljudi, imamo 2 soma lajkova po svakoj epizodi. Znate već kako to funkcioniše na Jungle 8 to Zero, kako mi to grmimo. I tako, ljudi, ovo je ne znam koji dan veći da ide Jungle 8 to Zero redovno. Iskreno, ponosan sam na sebe da ide i da snimam već unapred za more. S obzirom da neće biti tu neko vreme. Okay. Okay, nice. Ne znam zašto mi na pingova da to ne radim, kad moramo da iskušavam brzo da nas ne bi pobili. Ok, idemo back. 2-1-3, imamo 70 nešto kripova, nije toliko loše. Jesam smo izgubili kulicu na topu, ali ništa nisam mogu da uradim iskreno povedom toga. Brate, on je toliko brži od mene da ja njemu ne mogu ništa. Wow. Mrtav sam. Kazik s damage. Bez ulti, bez bucike, ne mogu ništa, on ima cijel ninja tabija, ja nemam. To je, vi vidite, greška za greškom, ali mnogo mi trolluje tim, jer moguće da u epizodi gde sam master Ian trebam da uzmem challenger, ovaj challenger, možda diamond, ja dobijam ovakve saigrače, ovo je nevjerojatno. Daju first blood na početku, imam Sonu koji je useless. Nije, mene počinje da huntuje ova Sona, brate, svuda. I Kha'Zix koji se prefidalo, mogu sam da uzmem ninja tabija, onda ono je bilo baš velika greška. Oni će da rade to najvjerojatnije. Okej, jedan pao. Ubijajte, ubijajte, please. Dobro, dvoje. I ako padne i ona, okej je. Što najgore, ne može da ubije ovaj. Dobro. Ne možemo ništa, brate, ne možemo im prigoditi. Rekao sam, previše CC-a. Da ako bi prišao, umro bi od prvog CC-a. A oni su svi na Dina, jel li to? Jo, stanu, stanu. Stanu. Ako jedan CC pogodi game, ono bude gotovo. Mislim, taj lik umire. Što mi da probaju da za... Uvo, vidio me ovaj. Kha'Zix sa njim, jes. Ovo je gotovo. Legit u 20 minuta gubim game. Možda će da moći da odbrane ovi. Moj. Opa. Fiora, ne želi da udara, a? Dobro, i dalje smo u gejmu. Ova patnja će trajiti još dugo. Nažalost. Ne znam ko je sljedeći na repertoaru. S obzirom da smo bili 2-0 ljudi, a sada smo jedan game sam morao dođu, bit ćemo 2-2 posle ovog. Zaista bi bilo loše da ne uđemo u Diamond. To bi baš bilo loše. A dobro, pazite, možda možemo i ovaj game i dalje da dobijemo. Jeste da je onako baš teško. Ali ako bi bacili neki dobar Sona ult u neki reset, nešto bi smislili, a? Ok, dalje smo u game. Samo što je Fiora rage quitova, ljudi, ali triple kill za double ima. Ne padamo bez borbe, ljudi. Ja sam flashao. Nein. Tužno. Da, znao sam će nam se uskoro respawnio inhib, ali brate.
Ne, Sona je mnogo useless hero, iskreno. Morate budete mnogo dobri na Soni. Imali smo previše useless heroa. Fiora, early presrap, skilluje se. Sona, isto. Rebrank, preloš igrač. Digger, report Rebrank. Moramo da reportamo Rebrank, iskreno. Mnogo je flamovala, mnogo je loš igrač. I brate, mnogo smo bacili grupu gamera da smo se mi malo više skillali. Da Kha'Zix nije dobio 17 free killova. To je ono što vam pričam isto na streamovima. Da je Kha'Zix prelak, a pre broken hero. I mislim da bi trebao da kada igram ovakve heroje, realno se treba banovan Kha'Zixa. Pošto je Kha'Zix najveći counter bukvalno za master je i mnogo je dobar kada dobije random kill. Jer nikad ne mogu ga nadigram, što on meni baci basic Q i ubije me, tako da eto. Nećemo damo nikome GG overplayed, jer niko nije zaslužio. 2-2 smo u promociji, sljedeći hero je Miss Fortune. U džungli da će biti poprilično veselo. Tako da reportamo Lebrank. Negative i verbal abuse. Really hard to play with all that negativity. Tako da ljudi, hvala vam puno što ste gledali ovu epizodu. Žao mi je što je ovako loš ispalo, ali smo napravili dobar triple kill. Ja sam se malo smori iznervirao, ali da poznate već kako ide one take. Jungle A to Z svaki dan, 10 sati, 20 časova, weekly challenge on traja sa Alisandrom. Evo ga, schedule još jednom ovdje, znate kada koji hero izlazi. Tako da ljudi, ovo je bila loša epizoda. Šta da se radi, ovo izlazi ujutru. Uveć upadam u Diamond sa Miss Fortune, tako da očekujem vas u 8 sati gledajte sljedeću epizodu Jungle A to Z. Peace. My blade is yours.